bezvredni slag. Nije da ne volim da te neprestano privodim pravdi, doktore Black. Ali zar ti nije dosta poraza? Izuzetno. Zato sam te i namamio ovde. Misliš da ćeš me napokon pobediti u dvoboju? Znam da hoću. Smiri se, Burpi. Dobit ćeš svoju priliku. Hoćeš li mi onda reći o čemu se radi? Ili moram da pogađam? Uradit ću nešto još bolje, Bile Shane. Pokazat ću ti. Da li je to slag? Black, šta si uradio s njim? Popravio sam ga. Poboljšao. Dovoljno da bih te napokon pobedio. Snaga! Nisam mogao ni zamisliti! Nemaš predstavu o tome šta radiš! Kvareći slagove! Mogao bi da uništiš čitavu slagteru! Black! Prestani! Moraš da prestaneš! Black! Pronađi mog sina! Pronađi Elija! Daj mu pismo! Idi! Burpi, šta ti radiš ovde? U pitanju je tata. Je li tako? Dragi Eli, ako ovo čitaš, znači da sam pao braneći slagteru. To je jedan od mnogih rizika kad si Shane. Rizik sa kojim ćeš se jednog dana i ti suočiti ako odlučiš da kreneš mojim stopama. Generacijama Shaneovi odlaze u slagteru. Ako se odlučiš na to, seti se našeg dogovora. Ne dok ne napuniš 15. Ispričao sam ti sve o svojim pustolovinama u slagteri, a doživećeš mnogo svojih. Odlazak tamo bit će lak, ali povratak, to će biti mnogo teže. Ako odlučiš da odeš, bit će to jednosmeran put sve dok ne naučiš tajnu povratka kući. Znam da smo uvek pričali da ćemo otići u podzemlje zajedno, ali morat ćeš to sam da uradiš. Rekao sam ti toliko toga o slakteri, ali time sam samo zagrebao po površini onoga što ćeš videti. Otputovat ćeš više od 160 km ispod površine zemlje, na mesto koje je videla samo šačica ljudi s površine. Unutar transportera ćeš biti siguran, samo se čvrsto drži. Spreman, Burpi? Wow! Slagtera! Svet pod našim nogama! Konačno sam ovde! Kad dođeš u slagteru, nekoliko stotina metara od mesta dolaska bit će skrovište Shane'a. Spreman da vidiš naš novi dom, Burpi? Malo je neuredno. Unutra ćeš pronaći opremu potrebnu za održavanje mira. Vreme je da se rešimo odeće s površine. Tvoj Mecha Beast će te čekati u radionici. Srećan rođendan, sine.
Hvala, tata. Iako sam očekivao nešto malo više cool. Wow, lepo! LKE model, a da te zovem Lucky. I inače ovdje držim dodatno oružje, ali morat ćeš sam da pronađeš slagove. To će biti tvoj najvažniji zadatak, Eli. Slagovi su ovdje ključ za sve. Naučit ćeš da su oni mnogo više od obične municije. Ha? Ne pucaj, ne pucaj! Ko si ti? Ko sam ja? Pitanje je, ko si ti? Prvi sam te pitao. I ja držim oružje u ruci ovde. Ha, shvatam, lukav si kao ja, mladiću. Pronto, tebi na usluzi, tragač, istraživač, molenoid s mnogim talentima. Neobično. Tata te nikad nije spomenuo. Da? Tvoj otac je Will Shane? Naravno, imam vrlo dobro objašnjenje za to. U redu! U stvari, nikada nisam upoznao Willa Shanea, ali da jesam. Ho, bez sumnje, preklinjao bi me da budem u njegovom timu. Kao što bi trebalo i ti. Kakav je to Shane bez tragača koji će da ga vodi kroz pustolovine? Da, pa tata nikad nije ni spomenuo da mu je trebao tragač. I tako nestaju snovi. Možda se ponovo sretnemo, ako ikada pređeš kaverne Lovrok. A? Na putu za severnu kavernu ili spaljenu varnicu. Znaš, tragač bi mi zapravo mogao dobro doći. Da! Mudro si izabrao, mladi Shane. Ja se zovem Eli. Dobro ime. Lako se izgovara. A ti, mladi Eli, nećeš se razočarati. Dobro je, jer ako ću da se borim protiv zla, prvo što mi treba je da nabavim slagove. Pa, pošto si Shane, trebalo bi da imaš impresivan arsenal slagova. Pokaži mi ih. Da, lep si, ali a gde su ostali? Pa nema ostalih. Ali burpi je zakon. Imaš samo jednog slaga? U borbi moraš da osvojiš iskuste slagove. I znam pravo mesto za to. Maleni lokalni turnir. Takmičenje ne bi trebalo da predstavlja problem za jednog Shanea. Šta čekaš? Moramo da osvojimo slagove! Pre nego što krenemo moram nešto da obavim. Čitav život čekam na to. Šta to hoćeš da uradiš? Ispucati slaga iz oružja? Da? Spreman, burpi? Slag Infernus. Wow! Bravo, burpi! E sad, kako se pokreće ovo čudo? Jato faringa! Pogledaj, burpi! Čekaj, ti slagovima daješ imena? A ti ne? Prestani, odvratna životinjo! Pa, valjda je to ime. Znaš, imam dobre osmatračke veštine. Čini mi se da su ti mnoge uobičajene stvari potpuno nepoznate. Razumeš me? A, ja odrastao sam u najtajnijem skrovištu Shanea. Baš daleko odavde. Samo Shaneovi znaju za njega. Da, naravno. Shaneovi imaju mnogo tajni, ali najvažnija je ona odakle dolaziš. Niko ne sme da zna za površinu zemlje, Eli. Previše je opasnosti na obe strane. Ova dva sveta moraju da ostanu odvojena. Pronto, šta se događa? Odvrati pogled i nastavi da se krećeš. Izgleda da bi onom tipu dobro došla pomoć. Bez Shanea koji bi održavao mir, pećine slaktere su postale, pa recimo tako, malo grublje. E pa, jedan Shane je stigao. Nas se to ne tiče. Uveren sam da se slažeš s time da pametan junak pažljivo bira svoje bitke. To je sve što imaš? Pa to su samo floperi. Trebalo bi da kreneš. Pa dečače, ovo je moj put. Ako nisi Will Shane, bolje ti je da nastaviš dalje. To bi bio moj otac. Ja nastavljam gde je on stao. Ma da, Willa Shanea će se bojati, a ti si samo klinac. E pa ja sam klinac sa oružjem u ruci. Hoćeš da me probaš? Valjda je to bilo da. Hvala, Pronto. Ko je Pronto?
I nema na čemu. Znaš, ova ulica je puna takvih tipova. Trebalo bi da budeš oprezniji. Čekaj, ko si ti? A tu si. A vidim da već deliš pravdu. Skloni se sa ovog puta. Biće ti potrebno mnogo više od oružja i molenoida da bi bio Shane, mali. Mislio sam da biti Shane već nešto znači. Onaj tip je mislio da sam ja smejurija. Ako želiš poštovanje, moraš da ga zaslužiš na bojnom polju kao pronto hrabri. Ako osvojiš turnir, ljudi će znati da se Shane vratio da bi se borio za pravdu i štitio nedužne. A ako ne pobedim? Haos će nastaviti da vlada svuda, a ti ćeš zauvek biti smatran budalom. Naravno, to se nikada neće dogoditi. Lako ćeš pobediti na ovom takmičenju. Shane? Pogledaj ovo, klinac misli da je Shane. U redu, poslednji si u kvalifikaciji za takmičenje. Srećno, treba će ti. Kvalifikaciji? Mali dvoboj da bi upao na turnir. Nema razloga za brigu. A, u redu, super. Biće zabavno da se napokon borim sa nekim. Šta? Nisi nikad? Nikada se nisi borio u dvoboju? Ali ti si Shane. To je malo duža priča. I mislim da ne bi trebalo da je delimo sa drugim takmičarima, u redu? Da, naravno da ne. Moram odmah da ti nađem nekoga za vežbu. Brzo se vraćam. Oprosti, u kadru si mi. O, ej, to si ti. Hvala još jednom za... Znaš, Što sam te spasila? Biće to naša mala tajna. pa dužnik sam ti. Ja sam Ellie. Trixie, onom tipu si rekao da si Shane. Da li je to istina? Da, došao sam da osvojim nekoliko slagova pre nego što odem u borbu protiv zločina i slično. A zašto imaš kameru? Snimam svoje takmičenje. Tražim nešto što bi mi moglo dati prednost. Ko je taj tip? John Bull. Njega moraš da poraziš ako misliš da pobediš. Nisam još pronašla njegovu slabost, osim toga što je kreten. Zar ne bi trebalo da vežbaš? Da, ortak će mi pronaći nekog lakog protivnika, osim ako si ti zainteresovana. Pa da odam sve svoje trikove? Ne, hvala. Radije ću tebe snimati i naučiti tvoje. Mislim da je tvoj prijatelj već nekog našao. Ellie Shane, upoznaj Cortazena. Šta misliš? Mislim da bi ovo moglo biti vrlo bolno. Rekao si da ću se boriti protiv Shane-a. Ovo je samo klinac. A ti si pećinski trol. Da pogodim, ni ti ne želiš da se boriš protiv mene. Šališ se, od uvek sam hteo upoznati trola. Nikad nećeš pronaći nikoga odanijeg, iskrenijeg i hrabrijeg od trola. To je moj tata uvek govorio. Pa očigledno nije proveo mnogo vremena s molenoidima. Will Shane je rekao to. O, daj ga vamo. Dakle, znači da ćemo se boriti. Izvoli, biraj. Floperi, a? Odlično. Nije odlično. Floperi su beskorisni. Svaki slag je koristan. I šta znaš o dvobojima? A šta bi trebalo da znam? Prvo izabereš slaga i onda ga ispališ. Kada dostigne maksimalnu brzinu, transformiše se. Nastavi dok protivnik ne odustane. Tata mi je to objasnio 100 puta. Da, pa objašnjavanje nije isto što i borba. U ovom takmičenju ako pobediš u borbi, biraš slagove svog protivnika. Znači da ako izgubiš u borbi, čak i u kvalifikacijama... Mogao bih izgubiti Burpija. Jesi li stvarno spreman da rizikuješ sve? Pa baš nije da imam nekog izbora, zar ne? Ne, bori se! Nije pošteno, nisam bio spreman. U tome je stvar, moraš uvek da budeš spreman. Bori se! Stani sa strane, tako će te teško pogoditi. Shvataš da pomažeš konkurenciji. Slatko, misli da mu je konkurencija. Bori se! Nije loše. Nemoj da ciljaš u protivnika svaki put. Pokušaj s potezima da napraviš zbrku oko njega. A, misliš ovako? E pa o tome ti govorim. To je Ellie Shane kakvog ja znam. Ili, pa znaš, kojeg sam tek upoznao. Pametan potez.
Kao i moj odloženi napad Flatulorinkusa. Kako to da se nikad nisi borio? Obećao sam tati da se neću boriti s lagovima dok ne napunim 15. Pogodit ću. Srećan rođendan. Juče. Imam dobar osjećaj u vezi sa tobom, Eli. Možda nisi baš najveštiji, ali zato si srčan. Mislite da sam spreman? Definitivno. Možda. Ne. Ma, bit će sve u redu. U stvari, gotovo da žalim onoga ko se bude s tobom borio. Sećaš se onoga što sam rekao o žaljenju tvog protivnika? To povlačim potpuno. Boriš se protiv Shockwirea. Nije prekasno da odustaneš dok si još živ, Shane. Uništit će te. Ma dajte, društvo, ne deluje tako strašno. Šta ti misliš, Burpi? Samo koristi tazerlingove. A prema onome što ja vidim, to mu je jedini trik. I te kakav. Pa i ja imam nekoliko trikova. Imaš? Ha, naravno. Znaš neki trik, jel da? Slušajte, sve će biti u redu. Siguran sam da... Čoveče, ovaj stvarno uništava te mete. Znaš, tazerlingovi su opasni mali slagovi, ali kada se previše napregnu, znaju da promaše. Ma šta kažeš? Rekli su mi da si ti Shane. Tako je. A sve što imaš je flaringo i hrpa flopera, Tako je. luci, glup ili oboje. Imam li još neki izbor? Borite se! Ne još, Burpi, dobit ćeš svoju priliku. Hajde. Zašto ne koristi Infernusa? Eli, ne možeš da pobediš sa floperima! Ne, čekaj, mislim da znam šta radi. Šokirat ćeš se, mali! Još samo malo. Čekao je da tazerling promaši. U redu, Burpi, sad! Kraj borbe! Kraj borbe, odustajem! Eli Shane je pobedio! Hej, bravo, Mališa, uspeo si! Haha! Izgleda da ti stvarno jesi Shane! Shockwire, dolazi ovamo i plati! Da. Evo ti, biraj. Ima dobrih, Eli. Hej, dobro razmisli. Ne, Kord, imam bolju ideju. Koji bi od vas hteo da ide sa mnom? Ja sam Shane, znate. I posle ovog takmičenja krećemo u pustolovinu života. Šta? Pitaš slagove? Niko ne pita slagove za mišljenje. Dobrodošao ti, Mališa. Jel ti se sviđa ime Jules? Ovo je Burpi. Talentovan si. Ali sad kad si u takmičenju, Nemoj da misliš da ćemo da ti popuštamo, svi smo ovde zbog pobede. I najbolje bi bilo da kreneš. Prva runda je večeras u spaljenoj varnici, a borit ćete se protiv njih. Doktore Black, morate ovo da vidite. Snimak turnira sa slagovima u ribljoj kosti. A zašto bi me tako nešto zanimalo? Zato što ovaj tvrdi da je Eli Shane. Mislite da je u rodu? Pa,
Ako jeste, imamo mi načina da se borimo protiv Shayna. I to više načina.